Šta se dešava kad pisac odluči da poseti pisca? Pa sad... Imam lagano. Tremu. Imaš tremu, ne? Lagano, trema, pa. Koliko se niste vidjeli? Ako ne računamo u, u prolazu gde je samo ovako bilo, ove, izgleda kao, kao, kao Nick Bolitier. Hvala, Kronika. Čekaj, kao, nikad nije ni radio, šta sad? Pa kao, ovo je pravilo za... Samo da baš s njima. Možete vi odmah, idite gore, ajde. Ne na gde čekamo. Ajde. Isti je, kao ovi što u Palm Springsu tenis, a lupaju, a laganica pustio kosicu, ono, dovde proćelavio i sad ladno da udara tenis, žilave noge, ko što uvek imao, dobar je u leđima. Mogu znači, biti... škola tenisa u najavi, ono, instruktor tenisa na opis. I žigolo bi one, tako te, po Palm Springsu, znači, otkido bi. On je oko, ko, koliko je lud, po dve, tri. Majster. Aj, kakvi kakvi, jevam te, kao sa US Open, si jevam te. I ličiš na Federera, najviš. Jo. Je, odli. A to, aha, vidi, ja reku ulazim u... Svapke, evo će mi sam se želio. Ljubi se, evo. Gde si, bre? Ko će da te vodi Ben Sedin u Kaliforniju, bre? Ajde, možeš da prođeš, evo, šta ti je? Znači, samo... Kako si? Šta sam... Ce avgust. Čitam, radim, razumeš, onda u tri krenem, u pet sam nadi, preplivam po širini, obiđem i pola deseta na kraju, tako se je mesec dan. A najde, ovaj... Da se izuzemo? Ti noću ne moraš da pališ. Ne moram, a? Ne moram. Pazi da sam znao da si opazom. Ajmo, ček, šta se? Ajmo, ne, stavljajte. Da. Šta hoćete? Se, se, da, a, iz Amerike. Ajde, iz Amerike, ajde. Ajde, dobro, ne, stani, a vidi, vidi šta. Pa pogledaj šta ti je donao. Ajde, dobro, ajde, jasno, ajde, dobro. To. Aha! Da, to je, da. To je omaž 90-im. Pa kad smo se upoznali... Pa čekaj, ove se kafetine lepi u Americi. Ili... Pa je, znaš šta, ove... Donosili nam do dobri ljudi. Aha, aha. Srbija do Tokija. Da, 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 da. Vidiš, donosili provaljuje. Al pazi, ovo, ovo smo popili, ali ovo... Ovo ni, da. Da, ovo, ovo nismo. Da. Ali dobro, ko umetnik je li mogla prođe za dvojku? Može, da, može. Da, da, da. Kao ideja, je. Kao, da. Pa nekako ti je Johnny sad topliji dom. Nekako je... Ovo... Pa jer mi ga, razumeš, ima pet slojeva izolacije. Zime ili... Da, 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 tapacirao si ti sve da, ovo. Da. A ovo, jel si skidao one prethodne slojeve ili nisam? Pa, nešto jesam, nešto nisam, je. A, brate, hoćeš da piješ, a? Šta piješ ti? Ništa, kafu kao pijem. Okej, okej, okej. Da znam, jel da cugam iz ovoga? Cugaj, moram, kako god lepšiš. Mogu, mogu. Sedi, bre, da hoćete. Pa,
svi tu ekipu sad, brate. Evo te promenilo se, ali... Brate, dočito si me sa istim, kao u braći Jerković kad sam bio prvi put kod tebe, ti... Ovaj... Šta misliš, ne menja se način života? Ne, to... Da, sad si zmaj u poređenju, svašta, sad si 5 Supermana i 3 Spidermana u poređenju sa onim, ali, znaš kao, gledam Conana i različem se, rekao tamo, okej, strip, frikovi, trala, kad vidim Conan u lancima, si mu dodao. Dodao. E pa to, i setim se, kad sam, znači, prvi put kod tebe bio tamo u Jerkoviću, Pa na zidu, kad me dočekalo onih, jel, Meltrop radio one... Da. Jeste, upamtio sam ta. Robert Meltrop, jel to? Da. Pazi, 80%... Ne, ovo sad nije... Ovo je zbog... Objasni im posle koje vlažnosti, koje... Ja sam stigao iz suve klime i jednostavno... Pa čekaj, koliko si ti tamo? 2,5 godine. A ja sam, sreo, ja, mislim, jako fin je tip, nekog svog jako dobrog prijatelja. Daj nešto približnije, koji je, onako, builder, ja bi ga, kako se on zove, bavi se, i nekom trgovinom, razumeš, i kafićima, restoranima, razumeš. Znači, DJ Koldi. Jeste, DJ. I on, rekao mi, on kaže, kad smo se videli prošli put, kaže, stojim ispred svoje radnje koju planiram da otvorim, kaže, i stiže Johnny Rasković i ne znam, pomenete mene, i ti mu kažeš, ili on, potpuno sve jedno. Pa bojica ste na svoj način interesantni, kaže, ostali smo samo mi, svi su otišli, da, samo. Da. On je DJ. Hladni, da, to je hladni DJ, da, vrti, ima kolekciju ploča, suma. A šta radiš tamo? Sredio si se, šta? Sredio si psihički i fizički, da, ali... Nisu više bisići. Nisu više bisići. Čekao sam sredim papire, pa šeto sam Kučić, među vremena. Ti znaš da ja, Kučić i to, i sa živo grad. Znaš, grad je ogroman. U LA si? Da, ono, ko Vojvodina, znaš, i onda... Sve je, znaš, ogromno i treba ti vremena, znaš, samo da... Sad sam se više bacio na fotografiju nego na pisanje, pošto ti bude žao da ti promakne svo ono ludilo, znaš. Pa voziš tamo kola? Pa ne, vozi me žena, kad treba. A sam našao se neko Amerika? Srpsko, amerikansko, 300 godina Amerika. Oženio si se tamo? Da. I šarmirao je sve. Sve. Da, sve odradio i ušao u sistem života tamo, znaš, lako je, znaš, nema... A znam, ali, kao, to što znaš ima veze sa kinologijom ili kao... A ne, s ljubavlju. S ljubavlju i plaća se. Ali to je bilo privremeno, znaš, kao sad tebe zove Mića, možeš da mi čuvaš psa na 10 dana, $350. Mogu, važi, okej. Zove te, znaš, i onda gledaju, što strašno mogu, znaš, pasa ima, znaš, i onda gledaju da uvale u sigurne ruke. I onda je super, em se šetam s Kučićima noću, što mi je sjajno, a grad je koji za ono, Carpenterovih filmova, znaš, kad je noć, ono je ludilo. Ono, u Beogradu nije. Beograd je noć u... Ali meni prije, znaš. Sve je pusto,
samo beskućnici, ja i svi. I super je. Ali, energija grada, mirujete sve. Uđeš u knjižaru, smestiš guzicu u ćošak, ovako imaju, imaju sve. Ja, ono, kao, ok, kulturološki šok, znaš, prvo. Dohvatio se neke knjige, ovde znam, kad se dohvatim knjige, naravno, odmah se bude, hoćeš da kupiš ili izađe, mislim, šta nam prljaš stranice. Tamo lepo uzmeš knjigu, smestiš bulju u ćošak, možda čitaš ceo dan, hvataš studenti, znaš, ono, hvataju beleške, nekad, znaš, mi tako dan prođe, nekad samo, znaš, uvalim bulju negde i gledam ljudi. A si išao na ove, te kao integracijone kurseve jezika? Ne, nema potrebe. Za vladu, da. Pa, znaš šta, ako sam bar na prijemnom, ubo da je x puta x, 2x, a ne x na kvadrat valjda, e onda su me jezici hteli, znaš, i ovaj... Ne, to je okej, okay. Ja njih razumem sve što pričaju, oni misle da sam ja iz Rusije, jer mi takav akcenat, što je super, znaš, pa me lociraju odmah. Imaju neku predstavu, ovaj, odakle se. Tako da, ovaj, i nemam naš ovaj nešto kontakta sa našima uopšte. Što mi odgovara? Ovaj, da. A kako si uopšte otišao? Viza... Pa si išao kod nekog ili... Kod Žibe. Naravno, pa to... A znao si tu devojku od ranije? Ma da, pa znamo se 7-8 godina. To je znači... pozivno, ide klasika. Pozivno, ti prikupiš sve, znaš, ali u ambasadi njihova je dobra odje, znaš, da li će te pustiti, znaš, to je... A ne, dobro, ona te je sačekala, razumiješ... Ma da, i znaš, ok, znači gajba, sve, i Šibe. Samo što, ali, kažem ti, potpuno je, evo, znaš, i sad kad slušam kako pričaš, ovaj, jednostavnije 1000 puta, ali pošto sam se vratio opet ovde, znaš, pa drugačija je naša energija i sve. Pa koliko si još ovde? Mesec dana. Znaš, pre koliko si došao? Pre mesec i pol sam bio u Crnoj Gori, mesec i 10. Ide. Kod koga, šta sedi u Crnoj Gori? Ona ima kuću tamo i... Nije ni pola. Da, sa ženom si došao? Sol. Ali si otišao kod ženinih u Crnoj Gori? Da, i pravac more i gledam. A ovde šta ti je sa porodicom? Si je svi živi? Nisu, Milutin umro pre 2 godine, ali dobro, imao 14 godina, bio je i star, ovaj, ali... Milka je, ne znam, ti znaš Milku, nemam pojma. Dobro, i Milutin je hteo te ujede, možda te ujede, ali Milka je bila... Milka je ogromna, Milka, živjeli su... Pa znam, a jel ti otac živi? Živi, da, pustim u drvu. Da, živi i Ćale i Keva, da, živi, da. Otac je nešta, na selu, na placu? Ne. A kad nemam Milutina, šta će znaš sam, ono, dosadno i to. On je s Milutinom više pričao u životu nego što je pričao sam sa mnom. Sad, znaš, njemu dosadno, sad je tu s Milkom, Milka Kunta kod njega na krevetu. Pa sa majkom živi? Da, Keva, Ćale, Vera, Dragoljub i Milka. I to je ekipa. Ja kad stignem ko polu ulje. A Olivera? Olivera svojim, dobro, Olivera otišla svojim putem još pre... Svojim živa i zdrava. Pa šta radi on sad? Nije to Olja ko Olja, ništa. Ekipa ovde, ekipa. Pa, ko ovi ispred tvoje zgrade, šta radi? A ne rade ništa. Sede u kafiću i... A one, mlađe sestre, oni klinac je već velik. Jeste, da, velik, ali nemam predstav.
znači, to je ono, kao... Jel ne ide, ne ide. Pa dobro, otprilike ko što smo se skoro pa izljubili i ti ja. Rođače smo stigli do određene granice gde više ne ide. Moram sve najbolje u životu, pa kad prođe određeno vreme, znaš, pa se znaš, vidimo naš opet, znaš, ljudi se menjaju. A šta ti radi žena u Americi? Šta ona radi? Završila režiju, to je super. I onda ja uljim u to što montira, znaš, to, spotove, muzički spotove. Ali, ni, mislim, znaš šta, sve što vidiš na televiziji, onome tamo sve lažu, a veruje da 90% ljudi koji stignu ovde isto, lagaće te isto, znači kako, sve obratno. Ne, od Hollywood bulevara do svega, pa mislim, a ti u najluđim danima bi ono bre, kad sam ja stigao bre u ritam srce, pa ti u najluđim danima bi ti bilo, čekaj, znaš, ovaj Hollywood bulevar, jevo te, po 52 ritmova do srca, jevo te, znaš, malo je freak show. Od svega, od turista i od ekipe koja se skupi. Tako da sve je drugo. Potpuno, meni je super što nisam išao ni sa kakvom Ne, šta ti hoćeš da kažeš, da kao medijska slika o Americi, način kao... Ma način života, način svega... Nema veze sa reklamom o Americi. Ma naravno, ej, pa pazi, evo, Los Angeles, West Hollywood, gej ekip. Ma daš... Ovde, i ono tamo. Ovde je veća gej ekipa i jača 60.000 puta nego tamo. Oni tamo ok imaju taj West Hollywood i to tu se kao kreću i sve ok, ali to je naš toliko ok, znaš ko, snimim te, snimiš me ok, a naravno provali se gej, straight, nasmeši se u prolazu, opet naš prvo, trunke agresije nema, drugo, ne drže se za ruke, znaš, kao što prikazuju ovde. Nema... Ne kao ovde pukališ, znaš, kao, ne vataš se na klupi, kao, je, znaš, preko puta, ispečete Suzarić, kao. Ne, pa, znaš šta, Ne, drže jednom drugom, znaš, ono, ruku i slicu, kao, u gradsku saobraćaj. E, pa... Pazi, sve što smo gledali u gluvarenju i to, mislim, moja prva predstava je, znaš, bila... A jesi blizu okeanu, gde živiš? Ne, baš, tu sam. Idete na plažu? Idemo, ali Hollywood West Hollywood, tu, znači tu, naravno, plaža, da, plaža mu dođe ko... Koliko je meseca tamo toplo? Uvek. 11 i po, mislim... Je lepo vreme? 360 dana je sunce i aludilo. I jedino kad je gistro hladnije, to je kad, to je 20 stepeni, ali dune kao malo hladniji vetar sa okeana, znaš. I onda ti treba jaknica. Montara. Da, montara, da. Pa valjaju i to, mislim, valjaju svašta. Ali po Walmartima. To je nešto kao kod nas jugo, kao. To je kao kod nas, ono... Košava u vrstu. I po toj kao hladnoći, surferi, uredno cepaju... Znači, sve što sam gledao na televiziji, znači sve, potpuno samo obrnem, znači i to je to, ali od dokumenta... Šta, na primjer, šta je? Od
od mentaliteta ljudi do, do evo, prvo, prvo što su mi rekli, ovaj, normalni ljudi tamo, bilo je, nemoj slučajno upadneš u neki fajt, da, i ako ti neko naš unese, ti su u facu, da, naš, slučajno to, ovaj, tolerišu sve, samo ne fajt, samo da nema fajt, uveče izađeš, znači, možeš popiješ, bre, 600 litara, bre, ne znam, votke, šta god, da povraćaš 601 put. Ali samo nikom, znači, nemoj se ono unosiš u lice, pusti, sve je u redu i okej je. Što smo ovde, došli smo da se zezamo, znači da se zezamo. Snimiš ribu preko puta, ja milion puta, kad izađem, gledam onaj boks i Ultimate Fight, znači, i to pravo. A gde to gledaš? Pubovi. Aha. Pubovi, ekrani, i zakuca se ekipa, ovaj, i svi buljimo u meč. Ali isto ne teramo se u pizdu materinu, znaš, kad ovaj moj popije batine ili ovaj njegov, znaš, nego pitan ga, jeli, rekao, čime se roka ovaj tvoj, malo je oteko, znaš, mislim, nije baš od zlatiborskog sira i, znaš, i organik mlek, ne, on je zajebavaš, kao bez glutena, nego radi hemija ko zna. Ali nije, znaš, isto ističe. Pošto si se, tamo kao bilduješ, šta? Sklekovi, ali to sam isto proučavao, jer sad sam ja u godinama, znaš, 40. Tegovi se bacaju, znaš, bacaju se tegovi, nego se radi sa konopcima, znaš, i onda imaš opterećenja, ono kao light, medium i heavy, znaš, i onda sa, zbog toga što ne cepa ti zglobove, znaš, i, wow, fenomen, znaš, potpuno je bolje od tegova, bilion puta. A to sve imaš kući ili ideš u neku teretanu? Ne, teretane su gej. Što je nebitno, nego nekako se zna se ko ide u teretanu, a ko ne. Njima je teretana ko mesto za muvanje, zna. A pritom si na steroidima, su svi. Ja od toga dobijem panični napad, znaš. Ali stvarno, loše se osjećam. Znaš, predimenzionirani su. Ono je sunan. I ta što se provali, to mi je gotivno, znaš, ono kao, vidim te, okej, kao, okej, imate, ali vidim da si čist, vidim ti po boji kože i po mišićima. Dobro, ono je ludilo. A gde vežbaš onda, šta gde? Ono gajim, stavim ono za sklekove i po 100 sklekova u seriji. A, čekaj, uglavnom ti že tamo, razumeš, sami se izdržavate, mislim. Ona me izdržava, da. Pa dobro. Da, sami, pa da. Nisam naviko na vlagu. Brzo, što moj burazir kaže... Velika je tamo vlaga, šta? Ne, ovde. Ovde? Tamo uopšte nema vlage, znači, to je. Tamo uopšte nema vlage. Posebno kad odeš to, Palm Springs, Vegas, mene to ne zanima, pa mi je možda, znaš, ovo i dosadno. Ovo što se prikazuje na ovoj televiziji, to. Sve blještavilo i betr. I druga ulica je stari Vegas, ono, Dean Martin, Sinatra i on. I kraj. Ostalo je... A šta je u tom starom Vegasu? Kockarnici, isto, da. Samo su, znaš, kao zadržali ono, dizajn iz 50-ih i kockarnice, sex shopovi i strip klubovi, evo. Gde možda ostaviš kin? I šta je to, puno turista ili? Pa da. Pa gotivno, šta ja znam, živopisno za šetnju ili ne znam. Ne, ja sam tamo gledao kao, okej,
kako znaš da povedem vreme, znaš, da ubijem vreme, ne kockam, znaš. Dobro. Pa mi je dosadno, oni, znaš, bulje one mašine i kockaju, onda... A išli ste na izlet u Vegas, ili tako? Ne. Ma ona ima, kad ima šljaku, odemo, ona snima, ja idem svojim putem. Aha. Meni, znaš, super, idem sam, pa ono, lupam. Budem... Ona freelancer radi... Tri. Da, neko televizijsko studiju, naručena ima kao šljaku. Da. Šta uleti, idem. Sa svojom ekipom ili kako, sama i snima. Grad je to, ne možeš mnogo buljiš u ove što kockaju, jer obezbeđenje će te skloniti, znaš. Ako bih htela, znaš, da gledaš kao kako reaguju, znaš, pa čim neko krene dobija... Pa dobro, sad jedan ima diskoteka, neki umetnički program, muzički predstava. Umetnički. Da. A se skupo ili šta? Imaju umetničke programe, mislim, ne sad, ako ovde, ne znam, ekstra nena, mislim, znaš, pa sad, američke ekstra nene da dođu i svesni ljudi, evo, eto. Pa ne, dobro, sad, country kafane, nebo, diskoteke, evo. A da, klasika, diskoteke ko ovde splavo, nikakva razlika. Ništa znaš da vidi, pa kao, wow, znaš, kao, jedina razlika što tamo nema fajita, znaš, ove na splavu, okej, kako god. Se puši ili se ne puši diskotekama? Ne puši, ispred je. Ne, seku ruke za ovaj pljugu, znači za pljugu... E se puši na ulici? Na ulici smeši, da, u Vegasu, da, smeši da, i dobro, okej, u LA. A u nekim delovima grada ne. Ne može da se... Ne može, ni pljuk. Ali u Vegasu možeš i cirku po ulici. I da cirkaš i to... U... Da, dobro, da. Klasik, da. Ali ništa, znaš, da to bude neki... Nekome je... Pa, dobro, kada mi se priviko na Ameriku? Jes, da. Niko te ne dira. Imaš svoju slobodu. Pa onda, znaš, ko možeš da radiš šta god hoćeš, možeš da se trudiš da radiš, znaš, šta god hoćeš, pa sad gde završiš. Ali, od... Propaš, mislim, imamo takve, neki sviraju kao neki ska punk, Amerikanci su. I šta već, 2-3 godine oni tapkaju u mesto, ne mogu da se probaju. I onda ja pričao s njima, okej, pa, kad sam ih upoznao, rekao, pa, šta se sluša u LA, što oni iz LA? I kažu, metal. I metal se sluša, rekao, pa šta je bilo, rekao, sa ska muzikom, znaš, šta je bilo s tim nekim punkićem, šta je bilo... Sluša se metal u LA-u? Da, sluša, da. Ali, pazi, ali najbliže... Kako, metal diskoteke, metal koncerti... Da. Jedno i drugo? Da. Jesi išao? Ne mogu, nije me čak... Prolazio sam, znaš, ono, za Bogdan se kupim da pijem sokić i gledam ekipu, znaš. Ali nisu to oni metalci, oni, znaš, s repanima i pozadi, ono, Iron Maiden i to. Nego, svi izgledaju ko Marilyn Manson, znaš. Svi su, znaš, crni. Svi su, znaš, crni, one šiškice preko čela i... Ali, punk ništa. Henry Rollins, njega sam gledao. Ali gledao sam u stand-up. Aha! 2 sata je pričao. Gde? Neki klub. Klub? Da, u klubu, da, i sad kao 2 sata je pričao svoje dogodovštine, ali preterivao je, opsednut je politikom, znaš. Opsednut je politikom i političkom korektnošću, znaš. I onda je smorio za medalju.
ovaj, a sve, znaš, u fazonu, ne bi ja da vređam, znaš, tebe, ali to, znam, ako si ti sad u belom, a moja politička opcija je u plavom, znaš. Znaš, ali ti si, znaš, u belom i ti si ljakse i ti si malo priglup i ti si sad, sve u paketu, znaš, i ti si ono, white trash, znaš, i ti, ali ne, ali, nema, misliš da te ja vređam, ti si moja publika, pa ja tebe gotivim, znaš. Ali opet, znaš, i te minđuše, malo si, znaš, to samo vi, znaš, samo vi u belom to nosite, ali, e, ja tebe, pa ti si moja publika, i, znaš, ja slušam i kao, popljuvo Clint Eastwood, da, ono, mislim se, pa rođe, da ti dođe Clint, da u tri runde da boksujete, ono, mislim, bilo bi interesantno. Ali super, znaš, kao razbiju ti se iluzije neke, oko muzike. A kaži mi, žena ima puno posla. Ona, okej, okay, dobro. Ne pa šta, razbiju. Ti održavaš kuću ili tako? Perem sudove. Dobro, da. Usisava. To mrzim, i idem u prodavnicu. Da. Ali super mi je, sve pešaka i prodavačice su lepe i egzotične. I da, to je ovaj to. Ali, znaš, gledaš s drugačije strane sve. Kažem ti, od muzike do... Ja živiš uglavnom dnevnu priču, ili gledaš nešto i novo? Pola, pola. Zbog toga što... za... nekim klubovima u kojima sam, mislim... Možda je to zbog godina, ovima ne. Smorice, dosadno mi je, znaš. Budem 5 minuta, okej, okay, ovi džuska i ovi puštaju neku muziku... Ne znam koja je to muzika, znaš, I'm so happy kroz tralala, I'm so happy kroz tralala, pa mi onda pokazivala žena, kaže, vidi, kaže, evo i ovi naši su uradili to i ne znam, širom sveta, kao svaki grad uradi, kako zove taj nešto, farelo. I to dosadno, znaš. I šta, uz njuzi se malo priučio kao snimanju kameri i počeo da snimaš, da? Samo fotografije. Samo fotografije. Kad budem napravio izložbu, zovem. Da, pa dobro, to je dobro. Da, ali to je ono, mislim, ko u futbalu, ili imaš nogu ili nemaš, ili imaš oko ili nemaš, mislim, znaš i sam. Da. I fotografiš tako grad, snimaš ili... Da, ali ljude uglavnom, pošto su fascinantni, nekad se osjećam kao da sam u Zvezdanim stazama. Čega? Ali imaš neko društvo tamo? Dva ortaka. Znači da, imam dva ortaka, više mi i hrpu poznanika, okej, okay, ali više mi i ne hrpu. Više mi ne treba, znaš, tokom dana mogu se ispričam sa svim vala prolaznicima na ulici, a uveć još ako neki boks meč, a pa tamo taj kad krene, znaš, da se priča ko, kako, lupam, boksuju u Meksiku. Druželjubivi su, hoće se kaže Amerikanci. Pa da, kreneš odmah u priču, vidi kakav je u dobroj formi, ovaj, a ti si za ovog jesam... Ali piju! Piju za osam? Da, pa da, od toga se pubovi izdržavaju, od cirke, da. Ja, pošto ne pijem... Ali u pubovima se ne puši? Ili puši? Ne, moraš banka, pa da pripališ piju. Nigde, ne, ali banka se i vari. Varenje isto kao pljuk, čak se više vari nego što se... Aha. Mnogo više, pošto je dozvoljeno, pa što da ne. A šta kao legalizovanje kanabisa? Da,
ovaj, može, naravno, nećeš ono plast, ovaj, da, ne, za svoje potrebe, ok, skroz, ispred zgrade, isto ono sede tu uveče, posebno preko leta, znaš, kad je stvarno toplo, toplo, ovaj... Koliko, 40, ili se... baš vruće? Ne, nije, ovaj. Nije to, bude oko 3, bude i 35, 36, znaš. Dobro, da. Ali, ovaj, opet naš super, znaš, to je okean, znaš, pa malo pirne, znaš, vetrić, ali prije im, znaš, da pripale ispred zgrade. I... Znači, ovde si već mesec. Ma da, da. I kako ti se čini? Koliko, nisi bio, 2,5 godine, 3? Ne, bio sam i prošlo leto, ali nešto brzo potezno. Da. Lupam, 5 dana ovde, pa se spustio u Crnu Goru i vratio se, ovaj, vratio se 5 dana ovde i ćao. A koliko je tvoja žena u Americi već? 20 godina. A 20 godina? Ma da. Funkcioniše ko Amerikanke, znaš, i onda je meni super zbog toga što za gomilu stvari mi pojednostavi, znaš, kao i kako funkcioniše, znaš, da, od ljudi do od ponašanja, znaš, pre svega, jer, pazi, Los Angeles nije frustriran i New York, znaš, ovaj, to je nebo i zemlja. Što misliš, frustrirani? Agresivni su, znaš. Aha. Agresivni su, nervozni i nevaspitani, znaš. Ovde je kulturno. Ovde je kulturno. Pa da, koliko ima LA? 20 miliona su ni koliko ima? Ima, da. Ima su na to mnogo. Ali mentalitet je drugačiji, znaš, spusti. Mm-hmm. Kao Johnny, gde ćemo, aj šibamo sad, gde ga, ajmo do okeana, aj, hoćemo izblejimo, hoćemo, znači, možemo nađemo ekipu s kojom ćemo blejimo za 15 minut. Znaš, sve opuštenije, lagan, sporije, znači, nema žurbe, nema, meni par taka, reklo bih u New Yorku, lepio za 15 dana. Znaš, od tog naboja, znaš, od te agresije, od. Dovoljno ti samo, ne znam, da isčitaš LA Times i New York Times svaki dan na vest, mislim, sada. Pa ali imaš utisak da si u nekakoj, razumeš, drugoj civilizaciji? Skroz, kao da sam na drugoj planeti. Planeti, da. A da, na drugoj, ali prvenstveno, znaš, zbog tog odnosa sa ljudima, znaš, ovaj... Pa šta misliš, razumeš... Pod tim, odnosno. Šta nam se dešalo ovde, šta nam se dešavalo, ili kad uporeš kako si živio... Pa frustracije, negativna energija. Ovde i sijeva negativna energija. Tamo kad odem u pub, ti i ja se gledamo, znači... Ja sam riba, ti si frajer, ili obratno. Ali ti mi ne gledaš... Koje gilje imam, koliko košta, ti mi ne gledaš sat, ti mi ne gledaš, operisani su od toga, znaš, nego te gledam u facu, ako mi se svidiš, startujem. Već se opustio tamo, šta je, da. Znači, skrov, jedino dobijem panični napad, bre, kad čitam vesti odavde, znaš. E, toga gledam da se oslobodim, da prekinem da čitam naš vesti odavno. Mm. Ali interesuje me opet to šta se dešava sa muzikom, ono šta se dešava. Ne znam šta se dešava, ne znam šta se ništa je. Pa to, pa da, upravo to. Ali, znaš, stalno kao očekujem, možda ću da nešto propustim, znaš. Možda se pojavilo nešto zašta nisam čuo, pa... E, sad, ajde da ti ja uzvratim, vidiš da dobro, izgledam dobro si, osjećam i tako dalje, tako dalje, prebrodio sam, imao sam jedan ovako malo veći udarac u životu, umrli su Janjini roditelji. Sad, to
To je bilo duge staze, trebalo je... Pa jedno 5 godina, ajde da kažem, stabilizujem se jedno 2-3 godine. Janja se zaposlila u ovoj izdavačkoj kući Laguna. I, vidi, praktično sam ja 4 dana ovde i onda sam, razumeš, na Senjaku kod nje petak, subota i nedelja i tako sad u jednoj toj varijanti, razumeš, funkcionišemo. Ja sam imao početkom ove godine kao jednu veliku izložbu, ajde, rezime mog 30-godišnjeg rada i onda sam odlučio, pošto su se sve kockice namestile, da se povučem. Već sam kao godinu dana bio u jednoj vrsti inkubacije, izolacije, razumeš, spremajući, razumeš, tu izložbu. I sad, znaš, sve ima svoju cenu, ali u tom periodu to kao tranzicija, da kažem, ka novim organizacijama zajedničkog života, znaš, ukapirao sam da ne mogu više, uopšte da niti shvatam šta se ovde dešava, niti ovde ljude trpim i ništa, kao organizovao sam sebi život tako da praktično sam ovde radio, nešto, ono, čitam, pišem, slikam tu, kao što se da videti i povremeno, evo, sad sam letos plivao na Adi, razumeš, trenirao. To je to jedini trenzi ili šta? Pa ne, završio sam sa tom skejterskom, ajde, epizodom sam, razumeš, završio. To sam pratio dok... Da, da, to sam završio, pa dobro, ceo život sam se, razumeš, bavio sportom i to je sad to. Sad, znaš, ono, ne ide to, što se kaže, sad to treba objašnjavati, razumeš, ono, u principu objasnio sam, razumeš, ali dok se ljudi prosto sada da ne naviknu na Rackoviću u jednom novom, razumeš, izdanju. Ne znam, Marko Nasić mi je nudio neki novi album, onda imao sam neku zakazanu mini srpsku turneju, nešto, Zaječar, Negotin, Vranje, ono, to govorim ti sve stvari, razumeš, koje sam elegantno odbijao i tako dalje, i tako dalje. Umetnička asocijacija Remont, ili ajde da kažemo, neka vrsta moje kao menadžerske agencije, radim i monografiju, razumeš, ali pošto sam ih snabljao i materijalom i katalogizacijom iste, i sve im to predao, Bamba davao, ono sam rekao da bi ne uznemiravao i ako hoće da rade, ako neće, razumeš, da prosto, eto, poklonjam im to, ako ništa drugo, to je sad na jednom mestu kod njih zavedeno, razumeš, pa sad. Tako da ne, čavke me nešto, nije da nešto, što bih se rekao, upozoravamo o pravilima ponašanja i dress kodu, ali ne mogu više, znaš, kao, organizovao sam ovako život i pada mi jako teško, razumeš, nesporazumi sa ljudima, a ovo je to, to ovoga nikad nije bilo, mislim, to je totalno, to... Baš sam se promenio i tako dalje, tako dalje, ali bez obzira na promenu ne izlazim uopšte, razumeš. Znači, to samo genijalni umetnik. 20 godina nisam gledao uopšte televizor i onda sad, razumeš, posle
smrti tasta i tašta, dobili ste televizor tu malo veći, razumeš, krevet i tako dalje i tako dalje, i onda na 20 godina nisam gledao, tako da... Pa izviniš da bregam, sad ćeš da konačno gledaš Srećne ljude od početka. Da, da. To si 93. probudio, da, to mi... 2014. Da. I sad, razumeš, ja ne znam, jebi ga, ovaj, to moram... Sad, kjeto da kažem. Vidije, to, ozbiljno, to mi je, ja da sam sad, pošto sam gledao i velikog brata, razumeš, i Farmu, razumeš, i jedan put mi je, su mi mnoge stvari postale jasne, razumeš, na primjer, ja sam mislio na tim čiliranjima od po tri dana, razumeš, i druženja sa tom dekadentnom omladinom, da Bog zna kako se tu, razumeš, nekako, razumeš, originalne stvari dešavaju, jedno ponašanje koje... Jebem ga, znaš, ono... Međutim, znaš, gledajući, razumeš, reality programe, razumeš, mislim, da sam gledao, razumeš, ne bi imao potrebe, razumeš, kako bi ti rekao, ni da izlazim, ili kao shvatam, razumeš, preuzete modele ponašanja sad, histerisanja, bezrazložnih prepiranja, raspras, ni oko čega, lupetanja, razumeš, nespavanja, i tako dalje, i tako dalje. Znaš, bio sam potpuno, razumeš, zabezeknut, razumeš, to kao, ovaj, znaš, gledajući reality show, zapravo imam reprizu svega ovog što se dešavalo, razumeš, u noćnom životu. Mislio sam da je, šta ja znam, ne znajući, razumeš, tu neku matricu, mislio sam da su, šta, ne znam koliko... Koje se očekivanje imao? Pa sad komplikovano je, mi smo se nešto krajičkom oka čak i viđali za to vreme od neke 2006. godine do 2000. na primer... A još od dve, pa viđali smo se mi u prolazu još od 2000. Možda druge čak, treće, ali sve je bilo u prolazu. Ne, ne, nebitno to, nego ne, ja računam ovako, vidi, 2004. mi otac umro. I sahranio sam u Zagrebu, tamo je umro i tako dalje, tako dalje. I šta ja znam, onda sam, kao što sam sad ono neke odluke, razumeš, o povlačenju, onda sam dao neku odluku da taj moj život i mladost 80-ih, 90-ih na neki drugi način, razumeš, proživim ponovo. Ne bi li, razumeš, pisao o tome ili na neki način reciklirao, razumeš, sopstveni život, razumeš, na jugoistoku Evrope. Ovaj, i to je to, razumeš, kao... Jednostavnije rečeno, odlučio sam, znaš, da potpuno izađem iz tog kulturološkog, društvenog, galerijskog, razumeš, sistema, da demonstriram, razumeš, sve in vivo, znači, u životu, klabingu, dinamici, razumeš, ulica. I sad je imao to više faze. Je, prva je plastik. Sad, vlasnik plastika je isto umro. Njega sam ja znao, razumeš, kao čoveka koji je rock'n'roll program vodio u SKC. Znači, to je bila prva faza, pa sad Marko Nastić, pa kao animator u klubovima. To je bila prva faza. Druga faza je bila, ovaj, imao sam bicikl i tako dalje, pa sam onda sa bajkerima vozio oko Beograda i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I treća faza je, razumeš, potpuno, razumeš, kad sam povezao sve elemente, speed, skate, obilići divljaštvo. Ovaj, to je, znači, kompletno sa tim beogradskim huliganizmom i tako dalje, i tako dalje. I to je kao ta neka moja tranzicijska priča. Ovaj, za to vreme napisao sam kao tri romana o tome. Mogu više ne se kako, udrženje ljubitelja društvenih igara, sadomazohisti iz dubine groba,
Četiri godišnja doba, prvi deo, to su svi propali romani, nisam imao, i četiri godišnja doba, po drugi put, kad sam objedinio sva ta stanja u, kao lik skejtera, koji u nemogućnosti da ženi pomogne tu oko smrti roditelja, beži od kuće i provodi četiri godišnja doba u skate parku sa huliganima grada Beograda. Ovaj, umeđu vremenu, Grga je umro, pa Dejan Ilić koji je objavljivao te knjige gotovo bankrotirao, pa je ovo, jebem ga, razumeš, taj tvoj DJ hladni, on je tip, razumeš, predavno me popio u roku od 3 sata, razumeš, ja nisam mogao veriti. Ovaj, 2 litra vinjaka. Dobro, da znam. Da. I to je sve... Mogu je još dva. Da, pa ne znam, Boga mi skine naočare. Preznojio se malo, naručio onu veliku, kupio se kiosk, onu veliku, razumeš, čokoladu. Gledam čoveka, mislim, on je, jebote, 120 kg čistog mišića, jebote. Nenade, kako se rodio taj novi Racković? Mislim, kak, je li to bio neki momenat, klik u tom starom Rackoviću ili je to... Pa ne, nije, ne, vidi. Nešto ću vam reći, ajde, zato sam i dobro, razumeš. Vidi, prošlo je 20 godina i ovo govorim kako bi gospođica Nives Celsius rekla kao golu istinu, mislim, nema šta. Vidi, mi kad smo se, ja sam tada dobio taj nadimak i tako dalje, i postojala ideja još od tada, na talasima 92,5 megaherca, ja sam postao nekakav voditelj, nekakav, kada, glas undergrounda, ajde tako kažem, Johnny Racković, koji je postao moj književni, razumeš, junak, nekakav moj alter ego, razumeš, i 20 godina, razumeš, sam zapravo potrošio i trudio se, razumeš, da kako bih ti rekao, živim životom, razumeš, svoga dvojnika, razumeš, da bi dobio sebe, ajde, da tako kažem. U suštini stvarao sam nekakav, razumeš, gradski mit ili modern mit, razumeš, i tako dalje, i tako dalje. I u to vreme, razumeš, mi nije bilo ni dobro, razumeš, što preuzimam jednu, kako bi ti rekao, jednu društvenu ulogu, medijsku ulogu, razumeš. Pa jedno vreme sam i bio s tobom... Pa jeste, razumeš, to je bilo, što se kaže, vreme u, što se kaže, u potrazi za Johnijom Rackovićem, u stvaranju Johnija Rackovića. I prisutuo sam pa... Yes. E sad vidi, ti si bio, razumeš, ti si dolazio tamo kod mene u Jerković. I ti nadošao. Da. Sad vidi, jebiga, ja sad, što se kaže, naučilo se nešto i tako da je sa tim slikarstvom, ovaj... mogu, razumeš, kako bi ti rekao, da živim, razumeš, ne i treba, ne znam, mesečno... i manje, ali oko, razumeš, 100 euro, ajde, kao da bi slikao, razumeš, i da bi imao tu. A ta to nije moglo, razumeš. Jednostavno, ne bi ništa uradio, šta bi uradio, razumeš, da sam ostao, razumeš, u sobi u Jerkoviću, ne znam, slikao po sobi, ili... Sad ne bi ništa napravio. Da, da, pitanje, razumeš, da li bi bio živ ili bi potpuno, razumeš, umro, razumeš, od one depresije i... pretvorio se u nekog lokalnog, znaš, ono tipa koji cirka pivo pored groblja i, znaš, mislim, ne bi ništa napravio, razumeš. Mene, razumeš, mislim, sad živim u centru grada i tako dalje, tu su mi biblioteke i tako. Se šta ćeš u Jerkoviću, jebi ga, razumeš, da se zakopaš. Ćeš impresije kad sam ušao kod tebe u sobu? Pa tu, ajde! Meni je to upečatljivo vrlo, jer ja to zaboraviti neću, mislim, što je lepo. Lepo je što neću zaboraviti, znači da je vredilo, ali isto je... To je bilo pred neku tvoju izložbu i znam,
pio si duplu dozu antibiotika jer si bio u frci da pred izložbu to da izguraš. Znači, otprilike 4 dana pred izložbu, ali si rokao, znači, umjesto jedan antibiotik, 2 na 6-8 sati. Ali okej, okay, sad ja ulazim u sobu i prvo, dan identičan, znači ovakav, identičan je bio. A to što kažeš, ono, zgrada, a preko puta ono groblje, znači, da. I zavese, zastava Srbije i zastava Jugoslavije sa sve petokrakama. Poštujem. I kao okej, kao prvi flash, kao znači sad će ovo gde nema sunca, okej, ulazi unutra, važi, ja već polu anksiozan, ali okej, imam recept. Legalno kupim penicilin jer to je lek. E, ali da, to isto je još jedna, samo kratka digresija. Pazi, 20 godina je prošlo. Ovde i dalje kad na recept tražiš penicilin, gledate isto kao žvalavog narkomana. Neverovatno. Znači, ja onda upadnem u raspravu, okej, jel? Jel treba uradim sad 100 sklekova i da izvadim krv i da pokažem da sam u boljem stanju od sve vaše dece? Pa čekaj, ovde i sad uzimaš penicilin? Ne, to kad? Ne. Znači pre nego što ću još da... Ali ništa se nije promenilo. Ne, ništa. Sad je još luđe. Da. Mislim, sad one odabrane lekare i trg. Ali okej, znaš, isto je. Okej, i soba, i ti si bio polulud od te anksioznosti, da li ćeš stići za tu izložbu, bila u skrcu, znam da su Olja i majka išli da te gledaju, jer si ti na mene preneo, ja sam dobio grip, to je bio virus neki, i ja sam onda kenjao u krevetu, tu jeste, a majka i Olja bile na izložbi i kažu, vidi ga, Johnny je odradio svoje, živ i zdrav, klavir je neki bio u pitanju i tada. Ali lepo si me onako, što je tad za moje godine bilo sjajno, u stvari. Evo ćeš da vidi, pa mi suneš časopis, ono, erotikon, a neki, kad ono, frajer, teretanica, znaš, srba, ovako, znaš, ja kao gledam i sad, a znam da tad, i pričali smo, ne, u ostalom od tebe sam uzeo ono autobiografiju Mišime, znaš da sam naš bio trud, pa dobro, ja pretpostavljam si malo pravi eksperiment kako će Rale sad reaguje na guzu u mušku, trr, Da, jebi ga, znaš, ali video muško guzu, on je prvi... A ne, to su, ne, to su... To su oni nemački časopisi... Da. To su bili neki nemački raritetni... Raritetni, da. Zato što nije bila pornografija, bila erotika. Muška erotika. Muška, ali tipično ono, da, nemačka. Da, pa čita, ono... Šumacheri! Od lavka mu ne vidiš... Da, Šumacheri! Šumacheri! To. Da. Znači, ono, praviš lokne i mini... Da. Pa eto, ajde, može tako, evo sad si mi dao šlagor. 20 godina, evo, ajde, zato sam dobro. Smanjena, ima nešto malo anksioznosti. Premda i nema, ali kao, samo... Izađeš malo, da, 20 godina mi je bilo potrebno, razumeš, eto, da se vratim sebi, ajde. Tad sam kretao, razumeš, da budem nekakav gradski superheroj, Johnny Racković, narkomafija itd. I 20 godina osvarivši, ajde, tu ulogu, razumeš, ili... je, što se kaže, sam okruživši tu priču, razumeš, o nekom
buntovno gradsko dečko koji je prevalio ono kao ceo krug od heroja ulice do heroja radne sobe, konačno sam, kako bih ti rekao, stabilizovao se, vratio se sebe. Vidim, pa mislim, a mogu da uporedim ono i... Da. I sada, ali dobro... Desilo mi se, u toku trajanja izložbe... Koje, izvinio, koje? Sad ove, poslednje, da. Wild in the Street, to je rezime te moje karijere. Normalno, ajde, ovako sam bio obučen, da li sam, čekaj da imam. Onaj slanak što si mi pilio, sam... Ne, sam zapravo sad da ne treba... Evo! Si mi poslao... Rekao si, znaš da Johnny ima izložbu, rekao nemam pojma, nigde nisam pročekao, onda si mi ti poslao link. U tim pantalonama sam bio i ništa, da, ništa, mislim, ništa naročito, sa nekim kolekcionarima, ne, neku onako, samo pićenice, ili, ajde da kažem, posetiocima izložbe, i vraćam se sad, ajde, razumeš, ajde da sam bio ovde, Sava Mala, ili gde, i sad idem prema Akademiji nauka, Akademiji nauka, pa napadam F, pa se spuštam, doručio sam padin. Sad jedan put daš idem, razumeš, trešti iz ovih lokala, to prvi put razumeš, trešti s jedne strane, za primjer kod Zlatnog papagaja, trešti hrvatski pop, Jelena Rozga, a ovamo, razumeš, trešti, razumeš, narodnjaci, sa čoveče, razumeš, jebote, pola deset, jebote, ti si mamu, jebote, razumeš, mislim, potpuno, skaču ljudi, razumeš, jebote, sasala, kreću da mi juri, potpuno, razumeš, jebote, ba, daš ono, jebote, skoro 50 godina je. Sve ja trcim, razumeš, duva onako. Izvim, vjerojatno prvo komentari su opet puštaju bižuterije. Jebo, i sad, mislim, kažem, aj, valjda, pa će biti neke policije, jebote, do, razumeš, do, trga. I ne znam, pređem trg i prema Skadarli i prosto dosta više, nema više. Ja sam pričao tu ljudima i ja kažem, ne mogu, to je jedan događaj. Pa kaže, šta to znači? To znači sad kao otprilike treba da se, znaš, ono, zaključujem u WC da nigde ne izlazim. Pa ne znam, kažem, šta znam, organizujem ću drugačije svoj život, ne mogu više ovo. Jesu ti bar rekli, župani, jeli... Ma to, vidi, to ne, mislim, to ne mogu, razumeš, da... Kako su to pantalone? Da. Kako su to gilje? Da. A čekaj, iz tog jednog kafića su kao junior za to? Da, da. Kao, evo ga Racković, fazon. Pa ne, ne, što, majmune, ti me dođi vam. Dobro. I posle toga ništa, razumeš, šetao sam se još malo, razumeš, sad, znaš, Strahinjića bana isto, sad, mislim, narodna muzika, pa sad je, razumeš, da je prilagođeno novo vreme, sad je, ne znam, bila, ne znam, koji klub ili koji kafić, razumeš, ostali su ovi glavni, ali sad je, na primjer, Sarajevski ćevap, i tako da, prilagođeno, razumeš, potrebama, razumeš, ono, i onda sam, kako bi ti rekao, u tim nekim lakim šetnjama, tako, razumeš, oko osam je, vi ga, znaš, čujem, vidim otprilike, razumeš, gde je šta, i onda više ne idem ni Srakinića bana, nego, kad završim, razumeš, sa nekim slikanjem, razumeš, direktno, razumeš, francuskom, pa, razumeš, korzom kao zatvorskim krugom, razumeš, napadam dom omladine, razumeš, često malo sedim i prođem, razumeš, kad Arlijom, praktično gledaj, evo što vam
praktičan sam. Ima praktično ljudi koji me znaju i poštuju to čime se ja bavim, su smatrali da je to genijalno, mislim, prosto to sa skateboardom, jer, znaš, em ga dobro vozim, em sam imao, kako bi ti rekao, horizontalnu, znaš, ono, pokretljivost, kao muvam se, pa neki sam sumanut tip, izluđen, kao od spidova, ne spavam, razumiješ, godinama, noću, razumiješ, vozim i onda sam mogao, na primjer, imao sam scene, vozim skateboard, što je, razumiješ, se krenu ljudi, razumiješ, potpuno, razumiješ, vidim, trče, razumiješ, da me, sad jebi ga, ja kao, ajde, kao, vaši, dođi, daj, što misliš, potpuno, razumiješ, ali tad sam imao, razumiješ, skateboard, razumiješ, pa sam, razumiješ, mogao da uteknem i tako dalje, tako dalje. Sad jebem ga da ti ne, da ne ulazimo u čemer života našeg. Ima čovjek, ako što se kaže, nauči nešto da lata i zanata, imam čime da se bavim. I ovo, imam od čega da živim i nije, kako bih ti rekao, organizovao sam, razumiješ. Život sad to je. Još, na primjer, ovdje ima posla ko gajbe jedno, bit će za godinu dana. Da nam kad sratim ovdje. Da, bit će za godinu dana, vidi, sve to, sve sam to sam pokrio, razumiješ. Tako da, znači, godinu dana. Onda Žilnik hoće da radi, razumeš, novi film sa mnom. A to je zanimljivo. Sad, snalaze se ljudi. Naš tip, razumeš, se obogatio, razumeš, u Gabonu. Bili su, mislim, bio je Miša Milošević, Ćale, DJ Flipa. On je, naime, doveo 300.000 Kineza u Gabon da krče, razumeš, šumu po 70, razumeš, eura mesečno, razumeš, a šumu nose, razumeš, u Kinu. I zaradio neviđene pare i želeo je, razumeš, da ostavi neko svedočanstvo o tome, mislim, putevima Deng Xiaopinga. I zvao je, razumeš, Žilnika, setio se nekog filmađije, razumeš, i... I onda je on Žile snimio tamo i čini, ali ne, nije ga znao da nje, dobro, nešto kaže, razumeš, nego da sam taj projekat krčenja Gabonske šume. Da glumeš gonica Kineza. Vidi. Ili Kineza. Ne, vidi. Onda je Žilnik imao neku retrospektivu u Rio de Janeiro, ja sam na, majici sam poklonio, ja sam na plakatu tog filmskog festivala, čovek koji je porušio sve granice između života, umetnosti, glume, performansa i tako dalje, tako dalje. I javio mi se iz Rio de Janeiro i Gabona, poslao mi i tu knjigu koja je napisana jednim delom i o meni na portugalskom. I poslao me zove iz Tutina. Kaže, Johnny, Tutin, kaže, ovo je za tebe, s jedne strane, kaže, francuska kafeterija, s druge strane, berlinski clubbing, jedino, razumeš, nema ljudi, kaže, samo, nema uopšte ljudi, nego samo džipčine, džipovi sumanuto, dolazi, odmah, kaže, policija, kaže, čiste mi ljudi, ko vas šalje, kaže, Žilnik, kaže, šalje nas glavni šef. Znači, kaže, Vučiće. Znači, pa kojim dobrom, šta? Kaže, vidi, poručio ti da nas mesta vodiš, gde u Tutinu možemo da jedemo najbolju baklavu i tulumbu. I ovi odmah kao obraš, sa kolima, odmah, kaže, evo, ovde se jede najbolja baklava i tulumbu. Ovi sedu je. Vidi, u tom nekom duhu, šta ja znam, razumeš, njemu je, nešto mu je došlo i kaže, Johnny, dovodimo ove, ima nekih crnkinja da žrtvuješ neku devicu, ja kažem, ne, vidi, šta vidi, bio sam lud, bio sam ovakav, sad sam došao pameti, daj stvarno da radimo, nemoj da zajebavaš, vidi, a ne znam, kažem, kakvi su gabonski. Ako, ja sam čuo da su alžirski, da ovi,
šire, imaju te duguljaste, velike kurčeve, razumeš, ali tanke. Babi, razumeš, kažem, znaš, one kaže moje tunele. Da, dva ti, tam konkurca, razumeš, mi razumeš, provuku, razumeš, da me čereče, da sve sam, kažem, žile spremno. E sad da ti kažem zbog čega sam spreman. Naime, sve super, krasno, okej si osjećam, međutim, ja imam neki ekstreman oblik. Ja, treba već sledeće nedelje da nešto počne već da se radi. Meni treba da izvade sve zube i da mi stave veštačku vilicu. Sa veštačka vilica treba mi dva implanta gore i dva dole i da mi to spoje. Prvo, znaš, ono, i sada mi vade su, mislim, to je sad proces. I šilnik i sve to što ti pričam, ne bi ništa više radio. Ne bi više, nemam, ozbiljno ti to kažem, nemam. Ne rava, mislim. Da neki honorar, razumeš, do 10.000, ajde, da mogu da podignem, razumeš, i da investiram i, znaš, ono, ajde, 10 godina imam, i okej, sredio sam tu kao veštačku vilicu. Znači, to mi je, razumeš, glavna štos, da mogu da nabacim, razumeš, jer sad neka kupovina radova, a to je, znaš, on uzmu ti sve đutuve, to je sve oko 3.000 eura. Dobro, i to je, razumeš, sve super, nešto treba da mi sad stigne, razumeš, iz Telenora, ta, kao umetnička asocijacija, on je, taj Saša Janjić, on je i na čelu ovaj, te umetničke kolekcije koje ima Telenor, pa su mi nešto već kupovali, sad još nešto, eto tako, što se kaže, bio bi još bolje psihički, jer ovo je... Znači, od tankih kurčeva do nove zuba je. Do proteze, to je situacija, razumeš, aktuelna sad ovde. I onda ne mogu, mislim, vidi, svako jutro, ono, 15 minuta maslinovom uljem, ručkam, pa to pljunem, pa imam neke specijalne paste za zube, pa i tako dalje, i tako dalje. Moram da, naravno, vodim zdrav život. Dobro, što se kaže, vidi, dok ne ujede, ti se ne smiriš. Ovaj, ništa, to me najnormalnije, nemam, i živeo sam, ovaj, i šta ja znam, ne mogu, ovo sve što ti pričam, ne mogu, šta mi ide na nerve, ne mogu više ništa da radim, nešto da čekam. Joj, uf, sad ću Miki, kad bude, šta bude, joj, ne daj Bože, ne, to ne mogu više, mislim, i nisam ni u tom, razumeš, raspoloženju. Ovaj, apsurd ove situacije. I, Johnny, razumeš, jer ja sam im dao, razumeš, kompletno, razumeš, katalogizaciju, razumeš, sa kompletno. Znači, i dokumentacijom, foto, sve skenirano. Praktično ima za 6 monografija. I sad, kod mene uvek problem, znaš, ono, ima prevabilje materijale i tako da. Sad njima je verovatno, razumeš, pošto su dobili nešto od, sedi tamo, pa ako ću, od tog fonda, razumeš, za kapitalne investicije i tako, i oni ne primaju, razumeš, to je sad, što, oni ne primaju pare, Darka tu, ne znam, nikako ona to uopšte finansira, ali ajde da su izboksove nešto na nivou tog projekta, razumeš. Onda, razumeš, postojala kombinacija sad za ovaj oktobarski salon. To je sve, razumeš šta mi se događa, ali kažem, ne, hvala, volim vas, evo vam, dajem besplatno, samo mi pustite mir. Da, ovo bude na oktobarskom salonu, mada je već bilo, razumeš, u hubu, znači, isto reality, na, streaming, znači, na Činčove, razumeš, slika se prenosi tamo, razumeš šta se dešava ovde, kako ja to slikam, i sad ti dođeš, galeriju i tako dalje, tako dalje, u prostor, razumeš, gde će biti, ne znam i gde, oktobarski salon,
I možeš istovremeno, znači vidiš šta se tu dešava, razumeš, kao video radi, i možeš istovremeno, znači onda da dođeš, razumeš, kao u kabinet Nenada Raskovića, dole bi stavili i pločicu, neki taj kao black light, ugradili bi onda interfon, imali bi, razumeš, i galerijski, to je bio, razumeš, dogovor. I kao producent, ja rekao sam to samo ako ima producent, dalje. Ovaj, i počelo, čekaj sad, hajde da ne bude da pričam bez veze, čekaj, evo. A sve ne pođe, i sad, da li će, prve probe, kako neke stvari od ovog da se štampaju i tako dalje i tako dalje. Sad sve to za mene, mislim, od toga nema puno vajde, razumeš, posla preko glave, treba mesec dana neko da ti dolazi ovde. A sve me to stravično razumeš i ranije, ali prosto, sad nisam, pa nisam ni u kakvu stanju anksioznosti, čim razumeš, stote sis. A jebi ga, stote, toste. Yes. Da. Koliko? Sad jebi ga, nije prošlo 2-3 meseca. Tu ekipu, razumem, misliš ćepu, razumem, smenili. Znaš, ne možeš, bukvalno, šta hoće da kažem, ne vredi, razumeš, kao razmišljati... Malo. Znaš, ono, planirati. Da? Šta? Palo u vodu? Pa, razumeš, palo u vodu, razumeš, kako bi ti rekao, sve radiš kao da se nekako izmakneš, da nemaš probleme, razumeš, ono... A problemi s tim u tebi? A da, potpuno nepotrebno, razumeš, i onda, govorim ti šta se tu sve dešava, onda zalet, Zaječarski festival, onda kao, ne znam, nemaju love, ali imaju gotivnu šoferku, pa će šoferka, razumeš, neka cicimici, oni kolekcionarka mojih radova, na primjer ona kupi bojler, islikan, ne ovaj, on je kupila, i kupi bojler, ugraditi novi, dati, na primjer, 200 eura za sve to, mislim, ozbiljno ovako, razumeš, vidi. Sad zalete, razumeš, taj festival, sad ona će da me vozi, a ona će da me vrati, oni nemaju para, ali ovaj menadžer, Marije Šerifović. Ovo je Saša Mirković. Da, je, vidi, je ovaj gradonačelnik, da, pa pošto su se takmičili, on i Palma, on je izgradio, razumeš, prvi kod nas skate park, razumeš, koji ima one, razumeš, bazene. Pa je, ne znam, preko puta da li je Ibar ili koja reka, mogu se kupa. A oni će da me vode, razumeš, na rekreativnu nastavu, izlete ovamo, pa će veći negativ, pa Vranje, pa Niš, pa ovaj, Vozić, razumeš, pa Ćeva, pa će Lvastija. Super, Johnny Racković iz skate parka pravo u bazen, pa ovo... Jebi ga, razumeš, znaš, ono, i prosto... Čekaj, sad koliko sam shvatio, plan ti je zapravo Gabon zubalo, brate. Da. To je ono... Tako da, znaš, sve to je u jednom trenutku, razumeš, počelo, razumeš, strahovito, razumeš, da mi ide na nerve, da, kad je, znaš, onda ne možeš u toj situaciji, razumeš, ništa, razumeš, ni... da zakazuješ, ni oko čega razumeš da se dogovaraš. I dobro, u principu, od početka godine, nemojte, nisam zainteresovan, ovo, ono, i šta ja znam, aj, valjda će to trajati, razumeš, još ove godine. Nemam šta se nadam, razumeš, znači, u principu, 20 godina, kako bi ti rekao, ajde, živo sa životom Johnny Racković, aj, sad i kao red, razumeš. Da živiš ko Nenad Racković. Pa da, imam, i vodi stvarno, eto ti, to ti nisam rekao, razumeš, to mi je stvarno ovako, ja mislim da znaš, a ovaj, ispao sam Jack prema Janji, znači ispao sam stvarno, naš maksimalan i tako dalje, tako dalje. To je udarac, naravno, razumeš, gubitak oba roditelja i ona je potpuno
jednog trenutka šiznula. I kako bih ti, obožavao sam tasto i tašto i onda sam stvarno odlučio, razumeš, ono da... budemo s njoj i tako da se posvetim, razumeš, imaš to... Dobro, pazi, ona je bila uz tebe, yes, Johnny, yes, yes. Ja nju znam od 95. kad sam i, znači, ona je tamo, dolazili ste kod mene, znaš šta? Ono što je ona trpela tebe. Dobro, jeste. Pa znači maljem, bre, maljem, ono što je ona... Jeste, jeste. Pa sećam se, jevo te, pa... Pazi, ok, znači, se vratimo 20 godina unazad, pazi. Ti mi pokradeš sve lekove, a lažeš da nisi. A ja znam po bliserima koliko sam imao, znači, znam tačno šta je sve bilo. Jednom si greškom, a to ni ja nisam pio, jer su mi greškom prepisali, samo imao panične napade, to čoveče, nije to ludilo. Neki triksifen. Da, da. Da, da, pa naravno, znaš, pošto je to stajalo, da, znači, da, ceo blister, da. Ali ti si naravno, ja odem u kuću. To je za šizofreničara jebote. Ma do ludilo, bre. To je ludilo, možda. Pa ja kad sam išli to šta je, mislim se, rođače, šta si mi prvi prepisao to, pa ja prijem panični napad, skoči mi puls na 150 i umijem se hladnom vodom šećera i vode i 5 mg bencidina. Mislim, ne. Ali, odem do kuhinje, vratim se, kad provalim fale dva triksifena, mislim se, a dobro. Provešćeš se lepo. Al pazi, znači, rakija domaća, pa onda aspirin, bensedin, aspirin, bensedin, brufen, bensedin, bensedin, bensedin. Triksifen. Triksifen. E, i onda ovako. Znači... I na kraju, trotovni, kao ima. To nisam nikada kajio. I, sećam se, bile su neke stolice od se uvališ, tako? I ti, naravno, 10 minuta kasnije zakuntaš. I sad, znači, zakuntaš i... ali ovako, pazi, ovako. Okej, okay, da. I sad krene... Čekaj, ne, daj da potpuno odredimo. Gde to je sa crnama? Da, sa cvikerima. Da. Evo, ovako. Da. Ajde, da. A ja mogu da glumim Janju, ako hoćeš šta je radila, mislim tada. I ovaj, da, e, tako, i kreneš pola, e, i Janja kaže, ovaj, kaže, ajde kao da utišamo malo muziku, jer Johnny kaže, ako se naglo probudi, kaže, on ima blackout, kaže, i može da nokautira. Ja se mislim, dobro. Važi, meni nije bila frka, nokautirao ću ja njega, boli, nego, da me bre onim kanđama bre ne izgrebe od noktiju, je li dalje ga? Da, osim. Eto, taci, znaš, meni je bilo, i sad, i dalje, znači, zavali glavu nazad, opet, i, da, i sad, i pita ona moju majku, tetka Vera, je li imate slatko od šljiva? Pita majka, imam, ja, znaš, Veru, ona je slava sitna, sad se zna, Janjo, što, jel ti sede slatko? Ma ne, kaže, nego, Nenad, kaže, može samo tako da se probudi, što mu, znači, ja mu polako, vidjet ćete. Dobro, i sad, nastići se okupe i gledaju spektakl, znači, performans. Znači, Janja prilazi, sad sam ja Janja, znači, uzima ono, Olja gleda, smeje se, mislim, dobro, Olja, kakav je tip, šutnula bi te u glavu i probudila bi te odmah, ali, pošto te je volela, voli te i dalje, pa ni, znači, Janja uzima, okej, okay, i prilazi, i polako, neci stavlja, i to, neca ga isto stavlja, polako, neci stavlja kašiku u usta, I pazi sad ti njega, koji je to foliran, znači on, knjava, i onda odjednom kao, u trenutku kreće ovako. Ne,
znaš kao, osetio je sad, znaš kao, slatko. Ovaj, ovo je seboreja, ako se vidi nešto belo na nervnoj bazi, sam iz Srbije odnao u Ameriku, malo i seboreja. Ovaj, i kaže, na, i okej, okay, mi sad svi ćutimo, nema muzika utišana, i onda on, znaš kao, otvara oči i kao, znaš kao, u trenutku kao, gde sam, znaš ja to? Sad ja kao očekujem ono, one punch, machine gun, ali ne. Odjednom, Neca se vraća u stvarnost i ništa. Nastavljamo gde smo stavili. Evo, vidite koliko se promenilo vreme. To je izdavačka kuća ovaj, za koju ona radi, to Laguna objavljuje. Ja sam dobio ovo za 31.12.13. Znači, mom mužu, Nenadu, koji je uz mene sad. Lepo. Lepo. A? Respekt, bre. Da. Ali sve je zaslužila. Pa dobro. Znači, nema ništa u ovom životu nezasluženo. Pa, čoveče, ti znači dok si jedno 10 puta kunto tamo kod mene u stolici ili pričao sa Oljom, te ona i ja odemo napravimo krug oko osnovne škole, kao jebote eksplodirat će nam glava od Rackovića. A kako li je tek njoj svaki dan s tobom? Znaš, pa kao proluftiramo glavu, vratimo se i kao okej, okay, o dobro, Olja tebe voli, pa je mogla te podnosi do iznemoglosti, znaš.